Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. U današnjem videu, ukoliko budem uspio da pređem ovaj najlakši ovde parkur, osvojam 1000 eura. Tako da, nešto mi govori da ovo neće baš da bude najlakši parkur, tako da obavezno ostavite like, jedan like znači jedna sreća za mene, kada probamo 5000 lajkova, i obavezno se subscribeujte sa uključenim notifikacijama. A sada Luksi, Luksi, sada ti kreni, mapa je krenula, ajde vidimo. Okej, ovo je lako, ovo je lako, mislim da će ovo veoma brzo da prođem. Znači onda samo lagano skačemo, držimo space, čak ne moram ni da gledam. Sorry, možda i moram, ali dobro, okej, ovo je lagano. Da li sam pao na najlakšem jumpu? Da li sam pao na najlakšem jumpu? Okej, ovdje mogu da radim i ovako, ovako može čak i lakše, dobro. I, okej. Čekaj, šta ovdje? Ovdje ima neka barijera, ne razumem. Ok, nema veze, checkpoint smo oduzeli, idemo dalje. Ok, dobro ovdje. Ok, let's go. Jao, Luksi, glupane, kako ne paziš tako. Ovo sam ja kriv, ja sam promašio. Evo, tako. I ok, ovo bi sada trebalo da bude lako. Ovo bi sada trebalo da bude lako. Dobro, tu. Ok, za malo da sam pao opet. Za malo da sam pao opet. Ok, tu. Ok, tu, tu, i, opa. Ok, uspio sam. Ovo je za sada lagano i mislim da ću uspjeti da osvojim 1000 dolara. Znači 1000 eura, ja malo sam ovdje skratio ja ovaj put i možda mogu ovamo da skočim. Mogu. Ok, dosta sam skratio ovaj parkour. Ok, idemo tu. I, dalje stvarno. Dalje stvarno stavio nevidljivi blok ovaj kreator parkura, ja ne mogu da verem. Ok, ko je nevidljivi blok? Ovaj ovdje je nevidljiv, da? Ne, ovaj ovdje je nevidljiv. Ok, dobro, trebam da ga preskočim. Ok, uspio sam da ga preskočim. I lik mi je stavio nevidljivi blok, da li je moguće? E sad, da li je ovdje neki nevidljiv blok? Ok, ne bi trebalo da ovdje ima neki nevidljiv blok, ovo uspio sam da prođem, ali da li je tako prljav da je stavio nevidljivi blok da ne mogu da osvojim 1000 eura? Ok, da ovako ćemo. Idemo tu. I ovo bi trebalo za sada... Oh, ste vidjeli ovo? Samo sam propao dole. Ok, dobro, ako igramo tako prljavo... Gdje skočimo tu, tu i ovo će sad isto. Neće propasti ovo, nego ću ja da ga promašim, kako sam glup. Ok, idemo tu sada, ajde Luksi. Ne, ne, ne mogu da verujem. Ajmo tu, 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 tu. Ovako. Ovako, tu. Ok, ovo je kad pogledate, što se tiče jumpova, ovo i jeste jedan od lakših parkurova koje sam igrao što se tiče jumpova. Međutim, ovih malih skrivenih trikova što imaju... To nije... Opa, okej. Evo, ja nisam mogu da skočim. Onaj tamo je imao... Imali su ovdje ovaj nevidljivi blok. Zato nisam uspio... Ne, nije do nevidljivog bloka. Ja znam stvarno čega. Kako ne mogu da skočim? Okej, ja uspio sam da skočim. Okej, dobro. Ali vidite, on me malo dole proziva. I sad, ovako. I ne, opet ima nevidljivi blok. Ovo je 100% vamo nevidljivi blok. 100% je ono bio nevidljivi blok, pa nisam uspio da skočim. Nisam glup da ne mogu da skočim tu, ono. Čuo da je 100% ima... Da, ima neki nevidljivi blok, kao što sam i rekao. Ok, sada ćemo skočiti tu, tu, tu i... Ajmo 360, ok, uspjeli smo. Idemo dalje. Ovo bi isto trebalo da bude lako i ovdje moramo sve sa šprintom da preskačemo. Ej, da, ja nisam uspio. Forgot to press sprint key, da, dobro mi je rekao. Zaboravio sam da stisnem sprint key. Tako da ovo sve trebamo... Evo, opet sam pao. Proziva me dole u komentarima. Da, u komentarima u chatu me proziva. Ok, ajmo ovako i opet sam pa. Ok, znači trebam da čekam da dođem otprilike do kraja i onda skočim. Ja skačem na pola bloka. Tako da u tome je problem. Znači trebam da pustim do kraja. Evo, baš ovako. Baš ovako, do kraja trebam da pustim. Trebao sam da skočim sa strane. I trebao sam da skočim sa strane. Ne, evo opet sam pao. Ok, ovo je teško. Ovo nije sad baš easy kao što mislim. Tako da, ajde. Opa. Hop, hop, hop. I sad ovdje trebam da skočim sa strane. I onda da skočim ovdje. I nastavljamo. I ja sam pao dole. A ne! I uspio sam. Ok, dobro. Dobro je, uspio sam. I sad sam pao. Ovdje mora samo sprint da se drži sad. Ok, trebamo da se popnemo na merdevine. Ovako ćemo sa strane ovdje da skočimo i... Ok, samo trebam... Ovdje ima što... Da li... Da, ja trebam da skačem sa stepenice na stepenicu, najverovatnije. Ne, trebao sam da izaberem ovu desnu stranu. Ne, trebam na levu stranu da idem i šta sad? Ja trebam da skočim...
tamo skroz. Da li je moguće uopšte tamo skočiti? Sad ćemo da provamo još jednom. Okej, nije baš moguće. Ali verovatno da jeste čim je stavio ovaj ovdje kreator mape ovako ovdje. Jer ne bi on stavio, a da nije nemoguće skočio. Okej, evo malo mi je sada falilo. I opet sam pa. Ma, evo opet. Malo mi je falilo. I ovo je nemoguće. Ovo je već sad nemoguće. Kako sad ja ovo da izvedem? Aj vi meni recite. Kako i šta ja sad ovdje da izvedem? Ništa, ovako ćemo se zaletimo samo. I da, padam samo dole. Kako ovo da izvedem, bre? Pa sam dole. Ne mogu da izvedem ovaj skok ovdje. Mnogo malo mi fali. Znate da su me prsti već zaboljeli koliko držim ovaj ovdje CTRL. Tačnije sprint. Ne. Ja ne mogu da veram. Da, samo se zaustavim. Znači, pogledaj to. Skočim. I samo se zaustavim. Znači, mnogo malo fali. Evo, opet mi je mnogo malo fali da skočim do vama. Ali zaustavim se jednostavno. Ne znam do čega je tako glupo. Evo, opet sam pa. Ajde da skočim. I, ne, padam. Ja samo padam, ja ne mogu da verem. Zašto ja ne mogu da preskočim ovo? Ajde probamo neku drugu stranu. Tipa, ovako nešto. Ne mogu. Mislim da sam polako provalio kako trebam od prilike da skačem. Ali ja ovaj jump ne mogu da napravim. Ne, ovaj jump nema šanse da izvedem. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem malo. Znači mnogo malo mi fali. Da, bukvalno mi blok fali. Znači ja već sumljam da je ova mapa fake. Već sumljam da je ova mapa fake. Uspio sam. Jeste vidjeli? Jeste vidjeli kako trebam? Trebam da uradim. Evo baš. Evo, sad mi opet malo falilo. Trebam da skočim i ovako. I da se uhvatim samo za merdivine, okej. Ovo bi sad trebalo da bude malo lakše. Malo lakše, zato što sam uspio da uradim ovaj prvi jump, ali ne. Izgleda ovo neće biti lakše, pošto i dalje ja nastavljam da padam. I samo padam, pogledajte koliko imam smrti. 68 smrti. Ne, pao sam. Opet sam pao. Opet. Opa. Evo, malo mi je falilo da skočim sad i na drugu. Ali udarim jednostavno od zid. Trebam da se tako centriram, da ne udarim od zid, a da se centriram da se ne zaustavim kada skočim na drugi blok. Ali to je, znači, pre teško uraditi. Gledaj to. Pre teško je to da se uradi. Ne, ja nema šanse ovo da pređem. Ja nema šanse ovo da pređem. Verovatno bih mogao kada bi se potrudio još jedno 2 sata, ali ja nemam živaca za... Evo, opet. Znači, uspio sam ovako... Ne, ja nemam živaca za ovo. Ja nemam živaca za ovo. Ajmo ovdje. Ne mogu. Ništa ljudi. To je bilo to, ja nisam uspio da osim ovih 1000 eura. Iako je ostalo mnogo malo do kraja mape tamo kao što možete da vidite. Ali Lux je ostao bez 1000 eura. I opet sam pa. Okej, dajem još jednu šancu. Ne, nema šance. To bi bilo to, nadam se da su uživali. Ukoliko jeste, obavezno ste like, obavezno ste subscribe. A mi se vidimo i peace.